I ovog vikenda stanovnici beogradskog naselja na levoj obali Dunava blokadom puta ukazuju na dugogodišnji problem. Ja ovde živim više od 60 godina i bez kanalizacije. Stvarno to je, da kažem, ja nemam reči. To znamo samo mi koji živimo ovde. Ne možemo da odustanemo, zato što svi plivamo u vodi, plivamo u fekalijama, ne možemo da odustanemo. Ovo je pitanje opstanka. Znači, kuća mog oca je već 4 meseca pod vodom. Niko se nije pojavio ni javio na sve naše pozive, na sve naše molbe, preklinjanja. Niti se pojavio, niti je pokušao da na bilo koji način reši problem. Mi smo ostavljeni sami sebi. Mi jedino na ovaj način možemo nešto da postignemo. Naselje Krnjača se nalazi na 20 minuta od centra. Upravo zbog toga je, kažu meštani, nedopustivo da postoje delovi Beograda bez kanalizacione mreže. Naši zahtevi su veoma jednostavni, da se reši trajno pitanje kanalizacione mreže na levoj obali Dunava, da javna preduzeća rade svoj posao i ovim građanima besplatno čiste septičke jame i da se vrate crpne stanice, crpne pumpe koje su nestale misteriozno, koje su nivelisale nivo podzemnih voda. Sa meštanima je saglasan i arhitekta Slobodan Maldini. Frapantno je da mi u Beogradu u 21. veku još uvek imamo problem sa kanalizacijom. Kanalizacija je zabeležena 2500 godina pre naše ere na prostoru Pakistana. Predsednik Srbije sa druge strane ponovo obećava da će kanalizacija biti urađena. Mi čekamo finansiranje Evropske investicione banke, ali svaki put to na tim tenderima uvek padne zato što se neko pobuni i tako dalje. Čekat ćemo još 3 meseca i ako oni to ne budu radili, mi ćemo ići na budžetsko finansiranje. Tako da ćemo to da uradimo. I ono što sam obećao narodu, to ćemo da uradimo. Vučić je i 2019. godine obećao da će se u martu 2020. krenuti u izgradnju kanalizacione mreže. Radove na izgradnji pred izbore prošle godine otvorio je tadašnji zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić. Danas konačno počinjemo da radimo kanalizaciju. Onu kanalizaciju koju sam obećavali i 2005. i 2000. i 2010. i 2008. i koju nikad nikom nije palo na pamet da uradi. Jer ovde kanalizacije, tamo gde radimo, nikad nije bilo. Beograd danas u svom budžetu nema stavku rešavanja kanalizacione i otpadnih voda Krnjače i to je najveći problem koji opterećuje stanovništvo ovog dela grada. Naravno, ako se ovim tempom nastavi davanje obećanja i izgradnja kanalizacione mreže u Krnjači, verovatno ona neće biti izgrađena ni za narednih 100 godina. Stanovnici poručuju da neće odustati dok se ovo pitanje ne reši, te najavljuju moguće blokade i drugih puteva u Srbiji. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.